Sigurno je da ste čuli da neko može imati kilu, ali da li ste znali da se kila može pojaviti i na dijafragmi? Baš takav problem imala je naša gošća, a sve o tome kako je otkrila i prevazišla ovu zdravstvenu situaciju ispričat će nam glumica Zlata Numanagić. Dobro nam došli po prvi put. Bolje vas našla. Hvala mnogo što ste sa nama. Kako ste? Hvala na pitanju, dosta dobro, mogu da kažem odlično, kad nije bolje, ovo je najbolje. Bravo! A kada i kako je sve počelo? Pre koliko godina ste vi imali taj problem? Nisam ni ja znala da to postoji, ali sve počelo onako sa nekim malim kiselinama u stomaku, želudačnom kiselinom, tako je počelo sa želudačnom kiselinom. Kad bih nešto pojela ljuto ili previše hrane, pa sam mislila zato što sam bila pušač, pa to je od cigareta i tako dalje. Međutim, onako budu i neki mali bolovi i ne znam šta i ja odem da to proverim, pošto sam stalno uzimala neke preparate koji, da kažem, uklanjaju tu neprijatnost od te osjećaja kiseline u stomaku. Da, ima razne proizvode. Vrlo je neprijatno. Dobro. Dakle, a kada vam je teško? Kada jedete neku specifičnu vrstu hrane ili kad previše jedete? Pa upravo to, da. Ako se mnogo jede ili ako je, ne znam, prezačinjena hrana ili ako je ljuto i tako, puno bibera i tako dalje. Ali odlazite kod gastroenterologa da ga pitate šta mi se dešava? Da, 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 pa tako je i počelo sve. I gastroskopijom, to znači sa onom kamerom i sve ono, vrlo je neprijatan pregled, mi se ustanovila, dakle, kila, to se zove, kažu, hiatus hernia. Dobro. Nekoliko godina uoči operacije. Ja naravno odmah pitam, pošto sam ja preduzimljiva i htela bih odmah sve i uče. U stvari, izvinite, ustanovili su želudačnu kilu. Tako da je lekar, naime, jedan ugledni hirurg, doktor profesor Bjelović, rekao da je veoma stara ta kila i da je vrlo moguće da je čak se dogodila u toku porođaja u trenutku napona koji dolaze, jeli, da bi se dete rodilo. I ja odmah naravno pitam da li je to operativno, da li ja kad ću da se operišem. Čovjek kaže, znate, to nisu stvari koje se, nešto poput katarakte koja mora da sazri, tako se, ali ja nisam razumela zašto se ja ne operišem, mislim, kad, ako da ne otklonim, jeli, te smetnje, ako već imam neprijatnosti. I to je prošlo i ja sam nastavila da pijem ta svoja sredstva koja mi olakšavaju od sode bikarbone do, ne znam, raznih, da sad ne pominjem, lekove razne koje sam uzimala. Međutim, dođe jedan trenutak, posle nekoliko godina od kad mi je konstatovana, dođe trenutak u kome ja osetim lupanje srca, pa kao da mi je srce u grlu, pa ovde osjećam baš onako, rekao da nije možda ova... neka aritmija, nešto, da imate problem sa srcem. Ja sam mislila da je aritmija ili da je možda ova... Štitasta žlezda. Štitasta žlezda, jer to hoće u stresnim profesijama i tako dalje. I ja odem i kod kardiologa i kod jedne divne, ne znam kako se preziva, Rifata Burđevića je radila u tom zavodu za štitnu žlezdu, odem da vidim, ništa, sve to bilo u redu. Ja ne znam o čemu se radi, ja počinjem da spavam u polusedećem položaju jer ne mogu da ležim. Prosto nisam mogla više ni da ležim. Zbog varenja ili zbog srca? Zbog bilo čega, ja udahnem vazduh, to mi teško padne. To je neverovatno bilo. I ja uzmem uput i odem kod mog hirurga, koji mi je to konstatovao na prvu hirušku i, i naravno ponovimo gastroskopiju. On kaže, Zlato, vama je, kaže, kila toliko narasla umeđu vremenu
da je poterala želudac u jednjak. Mislim, to je onako, od toga mi je bilo i loš taj osjećaj da je nešto sa srcem loše ili da ne mogu da spavam u ležećem položaju. A koliko se to trajalo, taj period, to što osjećate sa srcem i to da jako loše se namestite, ali ne možete da se namestite. Pretpostavljam da ste izgubili kilažu, jel? Pa ne, ne tada, nego posle. A ove tegobe, kao što ste pitali, sam osjećala nekoliko meseci, jer sam tako izdržljiva, ajde da ne gnjavim ljude, da ne znam šta, iz nekih potpuno nepotrebnih obzira. Nisam otišla odmah kod lekara i, dakle, konstatovano mi je da mi je delimično želudac otišao u jednjak i da su to u stvari te tegobe, da ne mogu da dišem kako treba, da nemam daha, da me sve to jako već boli i tako dalje. I onda sam na neki način, na bezmalo hitnu operaciju otišla, koja je urađena laparoskopski, ali sam dobijala razne informacije da će možda morati sa nekog dela tela da mi se skida parče kože, da se produži jednja koji se umeđu vremenu smanjio, a to ne može da se rastegne i ne znam šta. Ja kažem, jao, nemojte, molim vas o tome da mnogo mi pričate. Mnogo je drastično, da. Ja u stvari nisam imala ni najmanje straha, jer kažem, operacija, operacija, pa šta? A pričat ćemo o operaciji i voljela bih samo pre toga da čujemo stručnjaka. Dakle, zapamtite gde smo stale. Dobro. Nastavljam ovu interesantnu priču. A nešto više o otkrivanju i lečenju kile na dijafragmi otkriće nam hirurg. Koji su simptomi želudačne kile, to jest kile na dijafragmi? Najčešći simptomi kile na dijafragmi, ili kako mi zovemo hernije hijatusa jednjaka, stručno, su gorušica, odnosno regurgitacija. Ta regurgitacija znači nevoljno vraćanje sadržaja iz želuca u jednjak. Gorušica je ubedljivo najčešći simptom i mi smatramo da otprilike 20% odrasle populacije ima problem sa tim simptomom. Drugi simptomi koji se javljaju i mogu biti znak prisustva dijafragmalne kile su zastajanje hrane. Dakle, osjećaj zastajanje hrane, posebno u završnom delu jednjaka. Potom često suv kašalj, pečenje u usnoj duplji, promuklost. I ono što dosta često ljudi mešaju sa problemima koji su vezani za srce, to je taj bol iza grudne kosti, koji se dosta često povezuje primarno za srce, a u stvari je simptom vraćanja želudačne kiseline u jednjak. I samim tim nadražaj, jer jednjak se kao i srce nalazi u sredogruđu, ta pacijenti osjećaju taj jak bol iza grudne kosti koji je u stvari simptom refluksne bolesti. Kojim pregledima se otkriva kila na dijafragmi? Najčešće zablude koje postoje, na primjer, u dijagnostici postojanja želudačnih kila i refluksne bolesti, jesu sprovođenje takozvane ultrazvučne dijagnostike ili kliničkog pregleda, čisto pipanje, što je apsolutno anatomski i klinički, naravno, nemoguće. Kod bolesnika koji se žale na tegobe sa gorušicom ili sa navraćanje hrane, neophodno je inicijalno, znači prvo, načiniti gastroskopiju. To je pregled gde se uvođenjem kamera kroz usta posmatra ždrelo, jednjak, želudac i 12-palačno crevo. Tu može da se sagleda da li postoji, pod jedan, veća ili manja želudačna kila i da li postoje komplikacije gastroezofagene refluksne bolesti, odnosno vraćanja sadržaja iz želuca u jednjak. Kod postojanja velikih želudačnih kila, apsolutno je važno načiniti i takozvani skener, odnosno kompjuterizovanu tomografiju, kako bi se adekvatno sagledali odnosi koji postoje i u grudnom košu i u trubuhu između ovih velikih želudačnih kila i okolnih organa. Kako se leči želudačna kila, to jest kila na dijafragmi? Što se tiče lečenja bolesnika, postoje različiti modaliteti, način. Prvi, sa kojim se uvek započinje, jeste korišćenje lekova koji smanjuju lučenje hlorovodonične kiseline i poboljšavaju pražnje jednjaka i želuca. U nekim slučajevima postoji ne samo mana korišćenja lekova,
već postoji i određeni stepen takozvane rezistentnosti, odnosno da ljudi se naviknu na te lekovi i da ti lekovi više nemaju efekta. Najčešće zablude u lečenju, koje su dosta česte u našoj zemlji, jeste da se te želudačne kile mogu manuelnim metodama, rukama, spustiti i da se želudac može namestiti palpiranjem, odnosno pipanjem kroz prednji trbušni zid. Komplikacije gastroezofagne refluksne bolesti, kao i velike želudačne kile, odnosno dijafragmalne kile, a priori, znači u prvoj dijagnostici, zahtevaju isključivo i samo operativno lečenje kao najadekvatniji i najbolji vid lečenja. Kako izgleda hiruško lečenje želudačne kile? Laparoskopija, u stvari, ili minimalno invazivna, ili insistira na tom nazivu, hirurgija, predstavlja jednu metodu gde se tim prvim otvorom na trbuhu ulazi videokamerom, sagledavaju se organi trbuha, ubrizgava se veća količina ugljen dioksida u trbuh, koja ga onda širi, kako bi obezbedila hirurgu da adekvatno pristupi i vidi sve strukture koje će biti operisane. Ti mali rezovi ne izazivaju nikakav bol, da već istog dana pacijenti ustaju i šetaju nakon operacije, da već sutradan počinju sa urednim unosom hrane i, kao što sam već rekao, nakon 48 sati napuštaju bolnicu i odlaze kući. Evo, nastavljamo ovaj razgovor. Operacija je obavljena na prvoj hiruškoj klinici u Beogradu. Obično su te operacije laparoskopske. Kakva je bila vaša? Tako je, i moja je bila laparoskopska i to je sve prošlo u savršenom redu. Nisu morali ništa da nastavljaju, ništa da skidaju i tako dalje. Tako da je sve prošlo kao po knjizi, što kažem. Je li tako? Bravo! Da. Dakle, pet malih rezova, je li tako vrlo... Tri tačkice imam. Dobro. I nosim kupaći kostim iz dva dela potpuno bez ikakvih problema, jer toliko svako ima nekih tačkica, da li mladeža, da li nečega po svom telu, tako bravo, da... Bravo, to bravo. To se uopšte ne vidi. Imate divnu liniju, moram da vam kažem. Moram da vam kažem da, zahvaljujući toj operaciji, jer sad ću vam ispričati kakav je postoperativni proces. Postoji neka ishrana, u prvih dva meseca pijete samo tečno, ništa na kiseloj bazi, dakle nema paradajz sok, nego jedan neki neutralni sok, zova ili tako nešto, i bistre supe, uglavnom pileće, može i riblja, ali bez ikakvog čvrstog sadržaja. Tako je, dakle, samo likvidno, samo tečno. Dva meseca? Oko dva meseca, ne sećam se sad više baš tačno. Meni je izgledalo kao večnost, naravno, jer sam počela da sanjam šnicle i neke krompiriće. Iza toga dolazi kašasta hrana. Dobro. Još isto tako oko dva meseca. Što je bilo užasno i ko mi spomene kačamak i pire krompir, odmah mi se podigne glava, kosa na glavi. Ja sam jadna dodavala i ono, počela sam naravno sa malo kajmaka, pa malo nekog neslanog sira, pa ovo, pa ono, pa vam dosadi i to. I na kraju sam stavila plavi sir. Osetite taj ukus, jači. U pire krompir. Možda sam i otkrila neko novo jelo, ne znam ni sama. E, i ja sam tu gubila kilažu koju nisam primetila da gubim. I kad sam se dočepala čvrste hrane... A da, posle toga sam otišla i držala sam restoran na albanskoj rivijeri. I 4,5 meseca sam sa drugaricom držala. I naravno, šta jedete tamo? Jedete ribu, salatu. Dakle, nemamo čega da se ugojim. I ja jednog dana obučem pantalone.
zakopčam i meni pantalone padnu. I ja tako konstatujem i to pokažem mojoj drugarici koja, kad je to ugledala, se rasplakala. Totalno. Da. Žena se uplašila za mene. A imali smo jednog lekara koji je dolazio kod nas na ručkove i večere, ne svakog dana, ali naručivao i za bolnicu. On je inače bio ortoped i kako god me vidi sa cigarom, ja sam tada pušila, taj lekar je stalno kako me vidi, on je uviđao kako ja slabim i on kaže, pa ti nemoj, ti pušiš, ti moraš da ideš. Četiri puta sam za četiri meseca išla na rentgen jer je on je mislio da se meni sa plućima nešto dešava. I stalno se ljutio, malte ne, što su meni pluće u redu. I kako to da se ti u redu? Ne može da otkriju čega da ste mršavi. Ja sam se vratila u Beograd od februara, dakle, do septembra sam izgubila negde oko 18 kilograma. Jer sam baš bila onako, se ubucila ozbiljno. I šta se dešava? Tu mi je padao negde u septembru i šestomesečni pregled posle operacije. Kada je mene moj hirurg ugledao, čovek je razdrogačio oči i poslao me momentalno na skener, na kolonoskopiju, na šta god možete da vi recite, to sam imala kao analizu ili ne znam šta. Sve, jer je uplašio se da se nešto nije dogodilo ozbiljno sa mnom. Da, da, da. Hvala Bogu, sve je bilo u redu. Pa nemam, moja generacija je od dobrog materijala, mislim, ovo je sve genetika, nije ništa drugo. Sve podnosimo. Odlična armatura. Da, dobra armatura. Ali hoću da kažem da je zaista i moj strah bio da mi se nešto nije dogodilo, a da ja nemam nikakav simptom jer i to može da se dogodi. A kako ste se osjećali vi? Ja sam se odlično osjećala, kao da sam skinula ranac od tih 20 kilograma sa leđa, jer sa tim rancem i spavate i hodate, razumete? Dakle, stvarno to je jedna stvar koju čovek mora da razume, da u stvari opterećuje svoju kičmu i uopšte, da ne pričam šta sve ne. Sve organizam, da. Svi sve znamo, ali kad počnemo dijetu, odmah se brže bolje najedemo od straha da ne budemo gladni, zar ne? Mislim, ko ne može da drži dijetu, kao ja. Interesantno, za ovih 7 godina kilogrami se nisu vratili. Nikada, ni jedan kilogram. Valjda se metabolizam sredio. E, jednu stvar od tada sam uradila, češće se pregledam, moram da vam kažem, zato što hoću da budem sigurna. Dakle, napravim jednogodišnju analizu krvi, ovo ono, znate, one sve, ne baš ne idem na sistematski pregled, ali ono što uvek bez uopšte zadrške održavam, to je ginekolog i zubar. Ja mrzim ono kad da moram da razmišljam da li smem da zinem u kadru, recimo, i da kažem ha, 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 a da tamo fali neka šestica. Nema da fali, nijedna. Ima da bude sve na broju. Nego šta, nego šta. Da. I da dodamo tome, da posavetujemo dame, da obavezno uvedemo, pored ovih pregleda, možda i pregled grudi, koji je da, jako važan. Ja sam važan. I to operisala. Jel tako? Pre 11 godina, da. Zaista? Da, kako da, je bila da. Promjena? Pa, bilo je neverovatno, i to je interesantno, ja sam, bio je onaj na trgu Nikole Pašića, koji Mamograf. Se tada nije zvao tako, bio je onaj autobus. Ja kažem, ajde da idem da vidim na tu mamografiju, što da ne proverim, žena sam u godinama, treba to da se proverava. I ja proverim i za 6 meseci dobijete kada da dođete na onkologiju, da ponovite tu mamografiju. I ja ponovim i to bude u nekom indeksu od recimo 6 uvećanje za 4 neke jedinice. Ja tako se brzo zaista poraslo. Da. I oni, boga mi, mene na konzilijum i ja na operaciju. Napravili su naravno i biopsiju i sve, ništa nije bilo maligno. Nisam znala da se tada čestita. Što kaže, čestitam, kaže, nije malignitet. Dakle, pa jeste za čestitanje, kad malo bolje razmislite. Jeste za čestitanje, dakle i to ste prošli. Da, to su mi 2 operacije za ceo život. A dugo živim. I da nema više. Pa ne, naravno, ne treba. Nećemo. Dosta je bilo.
Hvala vam još jednom na ovoj divnoj priči. Želimo vam dobro zdravlje i svu sreću. Vidimo Nisam se ponovno. Nisam pojma imala da ću ja uspeti u ovakvoj emisiji da budem od koristi i da imam šta da kažem, jer sve mislim kako se ja ne bavim time amaterski, jeli, ne proučavam medicinu, ali moram da kažem da ja gvirnem malo u vaše emisije i bio je pre nekoliko nedelje bio jedan lekar koji mi je objasnio, pošto mi se nešto, kažem, šta me boli ovo rame, pa opet kao neko srce, pa ne znam šta, sve je on to ispričao da od kičme može to da dođe. Apsolutno, od vratne kičme. Tako je. Hvala što nas gledate. Hvala što ste me zvali. Vidimo se ponovo, svako dobro. Hvala. E, ostanite sa nama, mi idemo u apoteku, a tamo nas čeka još jedna zanimljiva priča.